Evo, drugarice su tu i kažite nešto. Kaži nešto. Dobar dan! Kako hoćete? Ne, brate, nije dobar dan, nego dobro večer, razumete? Dobro večer, dobro večer. Nije dobar dan, to je poeta. Ja sam se malo zbunio. A ti, kako ti osjećaš? Savršeno. Ja, super mi je što ste gotovi. Vrlo brzo, vrlo brzo. Svi smo brzi maksimalno, prebrzi smo, znači brzina sva. Tako je, ja, i nadam se da zračimo se kompletno. Da, zračimo pozitivnom energijom. Nadam se ja, da nismo stvarno streli ovako. Ja, ovako nikad nije. Svi su nešto napeti, ko ono. Da, svi su nešto smoreni, a pored mi su svi u gasu, zato što je život sjajan, brate. Život je sranjan, ali sranjan se mnogo je lepo kad se vidimo ovako lepe devojke. Tako je, volimo da pričamo, nismo konečno, gdje nas paračice. Da, da. Ja, ljubav je naša! Sve što je lepe, mislim. Pa jesmo, da! Jesmo, da. Ali nije biti što smo lepe. Ali neki, mnogo ste ono atraktivni, mislim. Hvala. Ali ono, znači, ja ne znam. To nije bitno, bitno što možemo da spikamo. Tako je, bitno je pozitivna energija. Ne, ovo je, ne, ovo je, ovo je, ovo je jedan klip u milion. Ne. Ja, stvarno, ono, ja, ali stvarno, ovaj, mašte me onako, i ovo sad... Obrazovane, raspoložile, konkurentno, ali ljudi su opterećeni, ljudi su opterećeni nekim glupom. Sad ne mislim, od ljudima kad uđe u autobus, oni smarati. Svi su nadrkani, a mi smo tako pozitivni, zato što je živo sjajno. Ne, ne, ne. E, ovo je stvarno, ovo je stvarno, kad bi ovako bila uvek, ono, ovako jedna pozitivna energija, ono. Da, bit će. Bit će, moram da budem. Živi, ali retko kad, retko kad ljudi ovaj, mogu da ovako pozitivno, da... Ne volim kad neko ono, baš je ono, kad nema šta da kaže. Tako je, mi imamo šta da kaže. Uvek, samo sreće, radost i ljubav, to je najbolje. Tako je, gasiramo se pred kamerom, pošto vidimo prvi put u životu. Da, ali nema veze, nema veze. Nema veze. E, a stvarno ste me ulepšali dan i noć. Ja, treba da vidite s nama. E, ali super ste, ono. Samo sreće i radost. Samo sreće, radost i večna mladost. Nije ti lako. I tebi nije lako, a tebi je lako. A tebi nije lako. Ne, je divno. A tebi. Šta će kažu muškarci, kako on se nema. Nema plica. Kažite, uva muškarci koji su ljubomorni na mene. Uva muškarci koji su ljubomorni na Kaletu! Ajde sad vi napravite klip sa ovakvim ženama. Nemate šanse! Nemate šanse! Nemate šanse! Znači, ona su, je prepoznala. U tramvaju. U tramvaju, nešto rano ujutro. Ajde, kaži nešto ono. O, to je Maju Gligorić. Kaži ti nešto, ajde. A, samo ljubav i pozitiva i to je negativno. Kaži ti nešto. Ljubav, seks, Kale, prijatelji, život, burazeri, sve, sve, sve. Seks, seks. Seks, seks. Bez seksa nema života. Mogu ja da kažem nešto, samo bahato, samo bezobrazno, ajde pali, sve je brzina, život je beskonačan. Ja li stvarno vas volim i hvala vam na... Da me kažem, hvala!